Prava bura podigla se na kulturnoj sceni nakon što je Filmski centar Srbije bez ikakvog obrazloženja odbacio filmove eminentnih reditelja. Želimira Žilnika, Gorana Markovića i Srđana Dragojevića. Šta se krije iza ovakve odluke i koja poruka se šalje i autorima i javnosti? Da li je politička cenzura pobedila struku? Ko će snositi veće posledice? Filmski centar Srbije ili srpska kinematografija? O tome razgovaram sa producentom Milanom Stojanovićem, koji je moj gost u studiju. Svakog trenutka će nam se putem Skype-a priključiti i rediteljka Mila Turajlić, koji nam se uživo javlja iz Pariza. Milene, dobro jutro. Hvala vam što govorite za Probudi se. Pa hajde da krenemo redom. Dakle, komisija koju čine eminentni takođe filmski poslenici, odnosno dekani najvećih akademija iz Beograda, Novog Sada, direktor Jugoslovenske kinoteke, dakle, odlučio je koji to veterani srpskog filma treba da snimaju. I tu odluku su doneli. Da, zapravo to je predlog i komisija koju formira upravo Filmski centar Srbije, odnosno direktor Filmskog centra Srbije predlaže komisiju, a upravni odbor odobrava. Ta komisija, na osnovu pristiglih materijala koje projekti, odnosno producenti, prilažu, odlučuje koji će projekti biti podržani. U ovom slučaju komisija je dala svoj predlog i taj predlog bi bio da upravo ta tri projekta, dakle novi filmovi Gorana Markovića, Želimira Žilnika i Srđana Dragojevića, budu podržani određenim iznosima koji su bili na raspolaganju. I procedura obično i ustaljena praksa jeste da se taj predlog komisije najčešće samo usvoji na upravnom odboru, osim u slučaju nekih velikih propusta ili nepravilnosti u tim projektima. Jedino u tim slučajima se do sada dešavalo da upravni odbor na neki način reaguje i taj predlog komisije dovede u pitanje ili ospori, mada se jako retko dešavalo. Ovo je prvi put da se dešava da upravni odbor Filmskog centra Srbije, uprkos predlogu komisije, praktično obori konkurs i ne dozvoli da ti projekti budu podržani. Bez ikakvog obrazloženja. I ono što je najproblematičnije u celoj stvari jeste da nema nikakvog obrazloženja za tu odluku. Dakle, upravni odbor se u toj odluci samo se pozvao na svoje pravo da glasa protiv. Bez ikakvog obrazloženja. Zašto? Što je apsolutni presedan i veoma opasan presedan u dosadašnjem funkcionisanju Filmskog centra. Još jedan od presedana je činjenica da tu odluku donose 40 dana posle odluke komisije, iako je prema nekim tvrdnjama rok mogao da bude samo 15 dana. To jeste pravilo i, nažalost, ta kašnjenja se dešavaju. Čini mi se da to nije najveći problem ovde. Jeste problem i problem je taj bio i sa drugim konkursima koji su aktuelni i koji su završeni nedavno. Ali ipak čini mi se da ta činjenica pada u senku ovog presedana, a to je da upravni odbor ipak obara konkurs koji je regularno završen i gde je komisija dala predloge, a da ne pričamo o tome da su ti predlozi potpuno suvisli i da je u pitanju konkurs za eminentne reditelje i da tu imamo reditelje kao što su Goran Marković, Želimir Žilnik, Srđan Dragojević, koji praktično ovaj konkurs je i napravljen zato što eminentni reditelji poput Gorana Markovića, Želimira Žilnika nisu bili dovoljno zastupljeni na regularnim konkursima, da sad ne ulazimo u to zašto je to bilo tako. Da, i to je ono o čemu se dosta govori poslednjih godina u filmskim krugovima. Da li jedan debitant i jedan Goran Marković i Srđan Dragojević treba da konkurišu na isti konkurs ili neki ljudi koji već imaju neke svoje zasluge u kinematografiji treba da imaju poseban konkurs? Mi smo pozdravili formiranje konkursa za eminentne reditelje. Ne pozdravljamo toliko usitnjavanje i pojavu velikog broja konkursa zato što se na taj način dovelo do toga da jako mali, odnosno mnogo manji iznos se dobija za pojedinačne projekte. Dakle, ta praksa i nije toliko pozitivna koliko je bila pozitivna informacija da će postojati konkurs za eminentne reditelje, jer im ovo društvo i ova kinematografija toliko duguje da imaju makar malo povlašćeni tretman i da se ipak malo lakše dođe do projekata koje apsolutno zaslužuju i ova kinematografija zaslužuje apsolutno ove filmove Gorana Markovića, Želimira Žilnika. Da, zasluge menjaju počasti, tako da zaista za sva tri pomenuta autora i tekako zaslužuje. Evo u ovim trenucima nam se priključuje i Mila Turajlić. Mila, kako vi komentarišete ovu odluku Filmskog centra Srbije i ovu tišinu koja je usledila? Ja samo moram da kažem, evo i našim gledocima, mi smo juče tokom dana pokušali da dobijemo i da ugovorimo gostovanje i predsednice Upravnog odbora Jelene Trivan i direktora Filmskog centra Srbije, međutim nismo uspeli. Pa evo, Nevena, hvala na pozivu. Prosto, tišina je jako rečita.
Dakle, samo da sumiramo šta se desilo. Filmski centar Srbije je raspisao konkurs. Tri autora su se uredno prijavila na taj konkurs. Komisija svoj posao obavila, dala svoje preporuke. I onda dobijamo samo vrlo šturu rečenicu u konačnom izveštaju upravnog odbora da su oni glasali protiv tih preporuka. I to je, dakle, toliko neobična situacija da je jako teško drugačije razumeti, osim kao čin cenzure, zato što nismo dobili nikakvo drugo objašnjenje, logično objašnjenje od upravnog odbora. I sada, posle par dana ovako oštre reakcije stručne javnosti, činjenice da se taj upravni odbor i dalje nije oglasio, a zapravo, koliko sam ja svesna, čak i članovi komisije se nisu oglasili, jer njima ni ukazano poverenje na kraju krajeva, time što je glasano protiv njihovih preporuka, jako rečito govori o tome da se tu nešto jako čudno dešava. Da, evo ja samo moram da prenesem, dakle, Gordan Matić, direktor filmskog centra, je rekao da prvo on nije član upravnog odbora i kaže da je previše teška optužba da je u pitanju cenzura, da je bila žustra rasprava na toj očigledno sednici i da napomenem, evo ko sedi u upravnom odboru, Sandra Perović, Aleksandar Erdeljanović, Vladan Živković, Aleksandar Conić, Miroslav Lekić, Petar Jakonić, Miroljub Stojanović, Anđelija Andrić. To su neki od vaših kolega ovde, dakle, i reditelji i producenti. I reditelji i producenti su se digli i to je nešto, evo to je Žilnik juče onako pohvalio i svi se zahvaljuju na toj solidarnosti koja je očigledna. Zašto je nužna prema vašoj mišlji? Ako je jedna pozitivna stvar iz cijela ove situacije, to je da se struka zaista ujedinila da se podrži struka, da se podrži branša i da se nekako ova nepravda i ovaj presedan spreči, odnosno da se nikako ne dopusti da ovo tek tako prođe. I mislim da su sada pored udruženja filmskih producenata, asocijacije reditelja koji su prvi reagovali, mislim da juče reagovala i grupacija za kinematografiju koja je organizovana pri Privredne komori Srbije. I očekuje se sada reakcije i drugih udruženja, tu je svakako i udruženje dokumentarista Dok Srbija. I očekujemo sada reakcije i drugih udruženja i zaista nisam čuo da je bilo koji deo struke ostao nem na ovu situaciju. Dakle, jedino ko za sada nije dao komentar, to su članovi upravnog odbora i komisija. Tako da zaista, kako kaže Mila, za sada je jako teško ne izvući zaključak kakav smo izvukli, a to je da se nešto čudno dešava, odnosno da je u pitanju verovatno neki oblik cenzure. E, pa to je, dakle, evo, osvrnuću se na to što je Želimir Žilnik Mila juče rekao, on je pohvalio sve vas, svoje mlađe kolege, jer je naveo da to treba seći u korenu i ukoliko je ovo i pohvalio to nepristajanje u stvari na očiglednu političku cenzuru. Je li to bio vaš, je li mislite da je to u stvari tačka zbog koje je neophodno ovako glasno reagovati? Da, pače, nije nepristajanje, nego je pristajanje. Mi smo svi pristali na pravila igre. Dakle, način na koji se finansira film u Srbiji je da Filmski centar Srbije raspisuje konkurse, da se mi na njih javljamo, da se formiraju nezavisne komisije koje nezavisno sprovode svoj posao, dakle analizu tih projekata. Mi smo svi pristali na pravila. Tako da činjenica je da je Upravni odbor Srbije taj koji zapravo ih nije sproveo, zapravo prvo i proceduralno, zato što su objavili odluku mnogo kasnije nego što proceduri treba, ali činjenica je da su oni izveli ovakav presedan i zapravo poništili nezavisan rad komisije, drugim rečima upleli se u nezavisan rad jedne komisije, je ono na što mi ne pristajemo. Da se tako nešto radi bez objašnjenja je stvar na koju mi ne pristajemo. I sad, izvoli Mila. Samo sam teo da dodam da u stvari mi se ovde borimo pored sopstvenog integriteta i sopstveno dostojanstvo. Pored toga što se borimo za integritet kinematografije, mi se zapravo borimo i za integritet Filmskog centra Srbije koji je uspostavljen i koji funkcioniše kao takav već godinama. Dakle, ta pravila igre koje Mila pominje su deo jednog integriteta Filmskog centra Srbije i kinematografije i mi se borimo da to ne propadne i da se to održi. Da. I evo, dakle, Mila, samo se sada spekuliše u javnosti šta je razlog. Pre nekoliko dana gost mi je bio Goran Marković koji je već to najavio. Dakle, u ponedeljak je najavio, onda je sve ovo krenulo da se dešava dva dana kasnije, što znači da je već imao i pretpostavke i saznanja da je nešto sporno. Je li to sad već izvesno da je u celoj ovoj priči Goran Marković problem, odnosno njegov film o Radovanu Karadžiću, a da su Žilnik i Dragojević kolateralna šteta?
Da, nek nam se kaže u čemu je bio problem s tim konkursom, pa ćemo nastavimo razgovor, ali reći da je postojala žučna rasprava nije odgovor na to pitanje. Nije odgovor na pitanje u čemu upravni odbor zamera komisiji na njihovoj odluci i preporuci. Dakle, šta je dovelo do, do te količine negativnih glasova? Zaista mislim da mi kao neka stručna javnost, baš zbog ovoga što je Milan rekao, da bi se poštovao integritet tih konkursa, da bi se poštovao integritet rada nezavisnih komisija, mora da se da odgovor šta se tu desilo. Da. Dakle, evo, jel mislite da će ovo zajedništvo vaše uroditi plodom i čiju sad reakciju takođe očekujete? Ministarstvo kulture se takođe nije oglasilo. Ja zaista očekujem da će ova reakcija javnosti i takvo jedinstvo branše u ovom slučaju doprineti da se oglase i upravni odbor, a i Ministarstvo kulture. Očekujemo da ćemo dobiti nekakav odgovor i da ćemo onda nastaviti razgovor u tom smeru. Da. Vi, Mila? Apsolutno isto kao i Milan, tu je svrha strukovnih udruženja, da se vodi jedan razgovor unutar profesije. Da, i ono što je apsurdno da je Žilik, čini mi se, pre godinu ili dve u stvari za ovaj film dobio i sredstva za razvoj scenarija. Ali takođe, Milane, vi ste mi ispričali onako jednu vrlo simboličnu priču o tome kako je ovaj film koji on sada radio, s nekoj završava, je bio zabranjen i pre 50 godina. Pa, zapravo, znači, neposredno nakon Žilnikovog legendarnog filma Rani radovi, oni kar po godinu su počeli rad na svom novom filmu 69. godine i taj film je koji je tada snimljen do pola, zabranjen kada se valjda saznalo o čemu se radi i o čemu radi film, zabranjen je i bio je u bunkeru i pre godinu, dve su ti neki negativi isplivali iz nekakvog bunkera, pojavili se. Žilnik je, pošto ima kao autor pravo na te filmove, dok film nije završen, došao do toga i nastavio da radi na tom filmu. I ovo je bila prilika da se taj film koji je nepravedno zatvoren 69. godine konačno završi. Međutim, evo, sticajem smješnih na neki način okolnosti, taj film ponovo doživljava sličnu sudbinu kao pre 50 godina. Mm-hmm. Mila, kako gledate na činjenicu da, evo, dakle, cenzura više nije deo samo istorije srpskog, odnosno jugoslovenskog filma, nego očigledno i sadašnjosti? Ovo je, ja mislim, treći ili četvrti slučaj u nizu. Dakle, imali smo priču o Mezimici, pa je takođe bilo priče oko filma Teret, čini mi se, pa onda Košare, svi problemi sa filmom Košare i sada smo došli do ovoga. Pa ono što je izvesno da se dešava sve veći stepen nekakvog upliva politike u način na koji se finansira taj nezavisni autorski film i nekako se sve jače osjeća u stvari, ajde da kažem, neki diktat nad temama koji se smatraju društveno prihvatljivim. Mislim da je to možda dodatni razlog što smo biti toliko jedinstveni u tome da protiv toga mora da se reaguje. Da mora postoji autorska sloboda u Srbiji, mora postoji sloboda autora da tretiraju teme za koje oni smatraju su društveno relevantne. Da, pa nadamo se da će dobiti priliku. Znaju li se vaši, Milane, u ime producenta, znaju li se vaši sledeći koraci i šta je to što, ili ste iscrpili sve mogućnosti osim ovako ovih razgovora, upozoravanja javnosti? Pa nismo. Ispitujemo još uvijek i druge mogućnosti. Ne bih sada previše pričao o tome jer su stvari u procesu, ali iskreno nadam se da ćemo vrlo brzo dobiti neki odgovor institucija kojima se obraćamo i da ćemo moći da nastavimo dijalog i da neće više biti potrebe za saopštenjima i reakcijama ovog tipa. Mm-hmm. Da, koliko su, Mila, spomenuli ste to malo pre, koliko su u stvari autori u Srbiji činjenicom da je upravo taj Filmski centar Srbije i činjenicom da je upravo država jedini finansijer, koliko su u nezavidnoj poziciji? To je jedini način da se ovde bavite filmom je da dobijete sredstva od države, a onda vam država nameće ovakve ograničenja. Kako kažem, ne znam koliko je pozicija nezavidna, ona je takva u većini zemalja gde su ono što zove zemlje malih produkcionih kapaciteta, gde se zaista zavisi od državom financiranog filma zato što naše tržište filmsko nije takvo da može da finansira autorske filmove. Ali tu suštinski nema problema ako postoji neki proces koji je transparentan, jasan i, kako bih rekla, kog se drže sve strane. Tako da ono što je ovdje problematično je što je ta procedura zapravo narušena. Na neki način je izvršen jedan presedan koji pritom nije objašnjen.
Inače, kao što je Milan spomenuo, Filmski centar Srbije je ustanova koja se razvija, njena saradnja sa strukovnim udruženjima je nešto na čemu se radi. Tako da mi smo svi donekle se i angažovali zato što smo videli potencijal u tome da se pravi jedna ozbiljna profesionalna filmska sredina u Srbiji. I onda je alarmantno kada vidite da je nešto ovako jednostavno može narušiti. Da, pa vidjet ćemo da li ćete uspjeti u svojim zahtjevima i koje će, kada se bude oglasio Filmski centar, kada bude prekinuta ova tišina, vidjet ćemo koja će njihova odluka biti. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se. Svakako da ćemo govoriti o ovoj temi i u narednih dana.